Nastavljamo beogradske priče i govorimo o sportskom centru Tašmajdan. Ljudi koji su zaduženi za funkcionisanje ovog centra su veoma ponosni na uspešnu sezonu koja je pri kraju letnja, ali pripremaju beograđanima i ljudima u ovome gradu veoma značajne i dobre sadržaje i za zimske dane. O tome šta se dešava na Tašu pričamo u narednim minutima sa gospodinom Milanom Novovićem, direktorom sportsko-rekreativnog centra Tašmajdan. Dobrodošli. Bolje vas našao. Kada se osvrnete na ovu sezonu, evo, polako ispraćamo avgust, kakvi su utisci, kakvi su rezultati? Pa rezultati su vrlo pozitivni. Generalno, osim onih par, da kažem, dana u junu, posle samog otvaranja sezone i nešto lošijeg vremena tokom avgusta, imali smo jako, jako dobru sezonu. Ovaj topli talas je odgovarao otprilike nama i još nekim delatnostima. Izuzetno veliki broj posetilaca je prošao. Ono na što smo mi, da kažem, izuzetno ponosni je da je sve to proteklo bez ikakvog incidenta. Znači, spasilačke službe gotovo da nisu imale posla, medicinska služba takođe. Znači, sve je bilo onako mirno, tiho, fino, a pri tome je izuzetno veliki broj ljudi, znači, koji se meri desetinama, 60-70 hiljada ljudi je prošlo kroz Tašmajdan u ovoj letnjoj sezoni. Prosto imamo još par lepih dana, jel tako? Ono što je iz ugla Tašmajdana značajno je sledeće. Mi 31. zatvaramo, da kažem, letnju sezonu. Prosto to je poslednji dan za kupanje napolju. Već prvo kreću neke pripremne radnje. 2. ili 3. septembra mi podižemo balon iznad otvorenog bazena i prelazimo poprilično, da kažem, brzo u zimski režim rada. I to je, što se nas tiče, taman jedan fin završetak, uzevši obzir vremenske uslove, jedne zaista dobre sezone. Sada kada govorimo još malo o letnjoj sezoni, prosto da pomenemo uspešno rešavanje nekih problema, hajde da kažemo, zapravo to skakanje na glavu koje nije bilo dozvoljeno i koje je vrlo, vrlo lepo nekako, nije sankcionisano, ali hajde da kažemo, Beograđani su počeli da imaju svest o tome da spasioci sede kraj bazena i da su vrlo aktivni i gledaju svakog momenta da se ne skače u bazen i da se ne bude na određenim delovima pored bazena. Pa gledajte ovako, prosto nismo mi, da kažem, preventivno delovali da se spreči skakanje u bazen zato što smo zli ili zato što želimo da nekome smetamo. Nego prosto morate povesti računa o tome kada imate, ne znam, 1500-2000 ljudi oko bazena, od čega 200-tinak sedi na ivicama. Prosto mogućnost povreda je tada kudikamo veća. Drugo, ljudi koji skaču, nisu to sve iskusni skakači, oni ne vide ljude koji su eventualno ispod površine vode. I prosto iz tih razloga smo mi delovali preventivno, a ove godine ta prevencija zaista je bila na jednom, da kažem, poprilično ozbiljnom nivou i iz tog razloga nije bilo skokova, što je opet rezultovalo jednom mirnom, finom atmosferom gde je vladala onako po meni, bar poprilično harmonična atmosfera. Puno ste radili tokom letnjih meseci, bili ste vredni i Beograđanima i ljudima koji će boraviti u ovom gradu ste pripremili lepe sadržaje za zimu, odnosno renovirali ste jedan deo Taša. Pa jeste. Mi smo se prosto potrudili da dok traje letnja sezona neke druge sadržaje koji stupaju u funkciju tokom jeseni, odnosno u punu funkciju, pripremimo tokom leta. Tako smo jedan dobar deo sportskog centra u kome se odvijaju fitness programi, u kome se nalazi spa i wellness blok, kompletno izrenovirali, znači nove slučajnice, nova dodatna sauna, sređene prostorije za masažu, novi kreveti, nova oprema za fizikalnu terapiju i tako dalje. Mnogo toga što je, da kažem, povezano sa tim konceptom jednog zdravog života, jer preko leta prosto svi se nekako i kreću koliko toliko, jel? Manje se moraju. Moraju, upravo tako. Jesen je značajna jer tada zapravo treba početi polako malo više voditi računa o tome šta radite i kako radite sa svojim organizmom. U tom smislu, znači, mi smo pored postojeće 3 sauni turskog kupatila dodali još jednu. Znači, dodali smo neke elemente fizikalne terapije, tako da sada imamo ozbiljnu ponudu što se tiče masažnog bloka. Dodali smo još jednu, da kažem, još jedan deo u kardiozonu. 4 nove trake su tamo stigle i postavljene su. I plus, evo, od 1. septembra startuje
jedan novi koncept, sećate se da smo to najavljivali. Znači, u pitanju je grupni trening koji se zove Sinergija, znači, koja je jedinstvena u tom smislu da može da se vidi samo na Tašmajdanu i gde se radi prosto trenažni proces, nudimo ga u dve varijante, za spremnije vežbače, da tako kažem, i light verziju za one koji to nisu. Prosto radi se model kružnog treninga, 10 do 12 ljudi, znači sa stanice na stanicu, sa pauzama između, kontrolisan, prosto i u težinama, nema tu nekih velikih opterećenja, nego bukvalno se radi na intenzitetu da bi se dobili maksimalni efekti. To ćemo predstaviti od 1. septembra, kreće u funkciju. Pored toga, sredili smo i neke elemente oko zatvorenog bazena i on će biti, da tako kažem, on je već zapravo pripremljen za ovaj prelazak na zimski režim. Iako smo i tokom celog leta radili i sa zatvorenim bazenom paralelno. Znači, za one koji žele da sunčaju i kupaju, brčkaju, kako god, radio je otvoren. Za one koji žele da plivaju i tokom letnje sezone, radio je svaki dan zatvoreni bazen. Prosto i on prelazi, da tako kažem, na taj zimski režim rada i to su, da kažem, neke bazne najave onoga što je novo. Sve to će biti propraćeno izuzetno, da kažem, velikim brojem termina u fitnessu. Znači, nekih za sada startujemo sa 35-40 termina nedeljno u raznoraznim, da kažem, elementima fitnessa. A već od 15. septembra to dodatno pojačavamo da bi od 1. oktobra, kada, da kažem, kreće taj period veće posete, bili u potpunosti pripremljeni, gde mi otprilike izbacujemo mesečno 250 pa čak i više termina za korisnike, odnosno korisnice pre svega, pošto ipak korisnice. Ipak više ženi aerobik. Tako je. Pa aerobik, jedan od programa. Da. U svakom slučaju, podsjetio bih znači da mi imamo i dalje u svom sastavu izuzetno savremeno opremljenu teretanu i to sve zajedno. Znači, kada saberete, pruža mogućnost da tako kažem da pokrijete sve segmente nekog zdravog življenja i sve to zaista po jako, jako pristupačnim cenama. To je bilo naredno pitanje. Sad, s obzirom da je renovirano sve, hoće li cene trpeti povećanje ili ne? Nema nekih značajnih promjena cene. Prosto postoje cene koje su više dirigovane promjenama tipa cene struje i tako dalje. Ali generalno nije bilo nekih značajnih promjena u cenovnim konstrukcijama i mi ćemo se potruditi da taj trend zadržimo i dalje u onoj meri, naravno, u kojoj to možemo da ispratimo. Jer prosto mi poslujemo tržišno, ponuda, potražnja, pratimo šta se dešava, prema broju posetilaca reagujemo, dajemo popuste, akcije ili pak zadržavamo cenu na onom nivou na kojem je bilo. Da. Ko su uglavnom kategorije stanovništva koje zimi vežbaju? Jesu li to mlađi, jesu li to žene, jesu li to, je li mešan sadržaj? Ovako, otprilike to opet zavisi od sadržaja do sadržaja. Na bazenu vam je populacija od 25 do 45 godina, da kažem češće, iako je to veliki raspon, prosto zastupljene su i muškarci i žene podjednako. U fitness programima, naravno, zastupljenije su kudikamo žene sa procentom od preko 90%. U teretani opet preovlađuju muškarci. U wellness delu imate kombinaciju jednih i drugih. Tako da neka naša, da kažem, ona najučestalija starosna grupa je tu negde između 25 i 35 godina. Naravno, ima i puno starijih sugrađana, ima i penzionera i na plivanju i ovdje i onda, ali generalno to je nekada, kada uprosečite stvari onoliko koliko možete, to je ta, da kažem, starostna grupa, plus kada opet sve uprosečite, muškarci i žene su tu negde. Tu su negde. Jedni preovlađuju na ovoj strani, drugi na onoj, ali generalno tu su negde. Hoće li dalje postojati ovi jutarnji termini za plivanje koji su vrlo rano i korisnici ih vole? Hoće. Znači, jutarnje biznis plivanje je funkcionisalo i tokom celog leta i samo će prosto nastaviti da funkcioniše od 1. septembra. Znači, to je onaj termin znani od 6 do 8:30 ujutru, gde primećujemo ljudima koji su iz sfere biznisa, taj termin izuzetno odgovara i mi ćemo ga svakako zadržati. Biće tu još termina od 12 do 14 časova, od 16 do 18, znači za slobodno plivanje. Prosto potrudit ćemo da damo što više termina građanstvu, ali morate da znate da mi imamo zaista mnogo trenaže tamo, mnogo klubova trenira kod nas i onda prosto mi pravimo, da kažem, kompromise između toga da obezbedimo i trenažne procese, ali da sa druge strane izađemo u susret građanstvu. Ova tri termina će sigurno biti, da kažem, od 1. septembra
otvorena za građanstvo. Da. E sada kada slušamo koliko zapravo ljudi vežbu u okviru sportsko-rekreativnog centra Taš Majdan i u drugim centrima, onda se čini da Beograđani bar dosta vežbaju. Međutim, kada pogledate sa druge strane, i sami ste rekli dakle, da nismo baš angažovani, izgleda da taj procenat ipak nije dovoljen u ovom gradu. Znate kako, prosto niko se nije dovoljno detaljno bavio studijama tog tipa. Generalno, mi kad pričamo o tome, svi generalizujemo. Znači, prosto procena je da se mlađe populacije uglavnom naginju ka tome da se i u zimskom delu godine bave sportom u rekreativnom smislu, jer da treniraju. Nema nekog, ili ja bar nemam taj, da kažem, zvaničan podatak koji bi mogli da iskoristimo. Procena je da moguće da nema dovoljno prostora ako bi svi rešili da vežbaju jednovremeno, ali sa druge strane mi smo kroz ove, da kažem, radove i ove pripreme koje smo izveli proširili svoje kapacitete. Znači, prosto sve ovo što sam ispričao, svaki segment je dopunjen sa još nekim dodatnim sadržajem, čime smo mi otvorili mogućnost za rast broja korisnika između nekih 15 i 20%, što nam je bila ideja na kraju krajeva. Od trenutka kada ste došli na čelo Taš Majdana, šta je trebalo uraditi i šta ste sproveli, odnosno šta vam se čini da je bilo najvažnije promeniti u samoj strukturi funkcionisanja? Pa, generalno, postalo tu mnogo stvari koje je trebalo promeniti. Znači, trebali bi verovatno sati da pričamo o tome šta je sve moralo da bude promenjeno da bi Taš Majdan krenuo nekako ovom uzlaznom linijom. A na uzlaznoj liniji već preko godinu dana prosto stabilizovao se, krenuli smo razvojnim putem. Možda, ako bih morao da izdvajam, pre svega neracionalno ponašanje u trošenju, odnosno u upravljanju rashoda, sa jedne strane ljudski resursi, sa druge strane kao može biti dva ključna dela i na to dodate treći koji je u rangu sa ova prva dva, to je godinama se tamo ništa nije ulagalo. Znači, mi šta god da smo krenuli da radimo ovih godinu i po dana, to je uvek bilo, to je trebalo da bude pre 10 godina ili poslednji put je to rađeno pre 20 godina. Znate, to jednostavno nije moguće, prosto znate kako izgleda oprema koja se kupovala pre 20 godina i kako izgleda iz godine u godinu, iz godine se menja, u godinu napred, ako godina, u pitanju opreme ili bilo šta drugo, da li su u pitanju neke, da kažem, krajnje praktične stvari. Jednostavno, ta činjenica da je ceo centar polako tonuo je, može biti, bila najalarmantnija u celoj priči. Znači, i onda mnoge reakcije su morale da budu iznuđene. Mi smo imali izbora, mi smo morali da uradimo te stvari da bi centar uopšte mogao da funkcioniš. Jeste se slobodili nekog broja zaposlenih? Jesmo. Jedan broj zaposlenih je otišao u starosnu penziju, drugi su se prijavili sami za određenu vrstu socijalnog programa, tako da nije to mali broj, to je 30-ak i više posto od ukupnog broja zaposlenih. Jednostavno, to je prosto bila posledica, se godinama primali ljudi, nije se znalo šta će s njima, ajde, rasporedi ga u Pionir, u Ledenu dvoranu i onda oni tamo otprilike sede, rade malo ili ništa i tako vreme teče otprilike, a plata mora se isplati. I onda je bazna strategija unazad, recimo, i da kažem, 7-8 godina bila, namaknemo za plate, ne plaćamo nikom ništa, pa sad vidjet ćemo dok li ćemo da stigne. I stigli su dok su stigli. Dugovi su rasli, da. Pa, znate kako, kada vi napravite ustanovi preko 1 milion evra obaveza, to nije šala. Razumete, koliko god da mi sada radimo dobro, mi i dalje, verujte, plaćamo neke dugove koje su nastale u periodu 2011. 12. 13. i tako da. Da. Dobro, još jednom da pozovemo Beograđane i ljude koji će biti u ovom gradu. Kada se otvara ovaj zimski deo, odnosno ovaj wellness deo? Wellness deo se otvara 1. septembra. Zimski bazen će raditi, naravno, sve ove dane i nastavlja da radi od 1. septembra. Balon se podiže 3. septembra i ovi ostali sadržaji koji su radili, da kažem, tokom leta će nastaviti da radi. Ledena dvorana, očekujemo početak tamo posle 15. odnosno 20. septembra. Pionir ulazi u punu funkciju, mada je on više jelo za profesionalni sport od 1. oktobra i to je, da kažem, dakle, pauze nema i izgovora nema za nevežbanje u Beogradu. Hvala puno, Milane, na izdvojenom vremenu. Hvala vam.